Novo istraživanje ukazuje na zanimljive kontradikcije u ponašanju korisnika interneta u vezi sa digitalnom privatnošću. Dok 49% korisnika smatra da pokrivanje web kamere predstavlja ključnu meru za zaštitu privatnosti, istovremeno 44% učestvuje u aktivnostima koje narušavaju njihovu bezbednost. Naprimer, deljenje ličnih podataka u online igrama. Ovo ukazuje na postojanje zabluda o tome šta zaista čini digitalne aktivnosti bezbedne. Pokrivanje web kamere može delovati kao jednostavna mera zaštite, ali mnogi korisnici ne shvataju da je ovo samo deo šireg problema. Zabrinjavajuće je što 40% ispitanika veruje da inkognito režim pruža potpunu anonimnost na mreži, što je daleko od istine. Ovaj režim samo sprečava lokalno čuvanje istorije pretraživanja, ali ne štiti od praćenja na mreži. Istraživanje je takođe otkrilo da skoro polovina ispitanika veruje da su glasovni asistenti stalno u modu prisluškivanja. Kao rezultat toga, 28% njih pribegava prebacivanju svojih uređaja u režim rada u avionu tokom privatnih razgovora, što ilustruje osjećaj nepoverenja prema ovim tehnologijama. Stručnjaci za cyber bezbednost ističu da ovi podaci naglašavaju potrebu za boljom edukacijom o digitalnoj sigurnosti. Korišćenje proverenih bezbednosnih rešenja i izbegavanje nepotvrđenih metoda može biti ključno za zaštitu u savremenom digitalnom svetu. Informisan pristup je ključan za očuvanje digitalne privatnosti u vremenu kada se granice između onoga što je sigurno i nesigurno lako mogu zamagliti.